Međutim, Allahov poslanik sa kaže, ja sam, kaže, ene sejidu voledi Ademe jeumel qiyamati wala fakhr. Ja sam, kaže, sin, ja sam, kaže, predvodnik ljudskog roda na sudnjem danu, a nije da se hvališe. Neće niko na sudnjem danu smijeti pravo, niko neće smijeti Allahu puti se dovu da počne obračun, niko, kome god da dođu, kažu, idi dalje, nemam ja s tim ništa. Nuh a.s., Musa a.s., Isa a.s., Ibrahima, nemam ja s tim ništa, idi dalje. I kad dođu kod poslanika, se kaže, ene leha, kaže, da, to je moja zadaća danas. Pa će pasti Allahu će pasti stvoritelju azza wa dželle na seđdu, pa će mu kazati uzdišeni Allah, ja Muhammed, sel tu'ta. O Muhammede, kaže, traži, dobit ćeš ono što budeš tražio. Išfatu šefa, kaže, čini zagovorništvo, tvoje će zagovorništvo biti prihvaćeno. Sallallahu ala rasulillah. Kada su drugi poslanici požurivali svoje dove na dunjalu koji iskoristili tu povlasticu, on je ostavio svoju dovu za njegov ummet i ta će dova obuhvati kako došlo bi vjerodostojnom hadisu svakoga onoga ko širka Allahu nije činio.